Polaznica sam 25. klase, Andreja Alavanja, završila sam Kriminološku policijsku akademiju i najviše zbog čega sam se opredelila za, pre svega za policiju, jeste što volim ovo posao, što mi se sviđa i na osnovu studiranja na policijskoj akademiji nekako sam pronašla da je to baš, uvidela, to jest da je to baš moj pravi put.